skibidi dom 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 skibidi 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 hej! Mutante moj! Šta sam te napravio? Jesam ja naučnik! Sada ćeš da dobiješ novi upgrade jer si zaslužio! Ima da postaneš mnogo jači, mnogo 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 skibidi skibidi skibidi! Ej, stani! Gde si Božo? Gde ideš? Hoću da ti dam novi upgrade! Pogledaj šta si uradio! Uništio si sve ove speaker glupave mene! Svi si ih uništio! Bravo! Jako sam zadovoljan! Vreme je za tvoj novi upgrade, skibidi, skibidi! Spremi se za novi upgrade, najjači na svetu! Da li si zadovoljan, mutante? Sada si mega, skibidi, toilet, titan! Da li si zadovoljan? Sada možeš da odeš i da uništiš sve kamera mene! Najjači armor sam ti dao, skibidi, skibidi, dom, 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 skibidi! Vreme je da kamera meni budu uništeni jednom za svakda. Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, evo nas tu sa Speakermanom i TVmanom i vreme je da malo očistimo ovaj gradić. O, to je kameraman, nije TVman, promašio sam te, izvini. Ima da očistimo sada ovaj grad od ovih glupavih skibidi toileta jer tu valjda, nemam pojma, prepun je i mi imamo tu misiju dodeljenu od ovih titana, tako da neće oni da se muče, oni imaju pametnija posla koji moraju da odbrane, ne znam nija šta, ali mi smo došli ovde da odbranimo ovaj mali gradić, jer vidite kako je zagađen vazduh. To znači da su ovde skibidi toileti, vidite kako je sve zagađeno, sve uništeno. I moramo da uništimo te skibidi, tu su mutanti neki, tako su nam rekli titani. Tako da moramo ove mutante da sredimo, te mutant skibidi toilete. I baš da vidimo zašto se ovo ovoliko sve, ovako se napravilo sve toliko zagađeno, sa zagađenjem vazduha. Da li stvarno ima toliko puno skibidija ovde? Nešto i ne čujem nigde te skibidi toilete, a boga mi ih i ne vidim, izgleda su pobegli sa ovog mesta. O, gle što skočio, Speakerman, jel si se povredio? Brate, Emilio, ali si skočio. Ajmo onda odavde, izgleda ovde apsolutno nema ni jednog skibidi toileta, možda malo dalje ima. Ali definitivno su ovde bili, pošto je vazduh baš zagađen, čekaj. Jel ih ovde ima? Čekaj. Kao da sam čuo neku muziku, tu skibidi muziku, ali nešto više i ne čujem. O, evo su, tihi su, polako prijatelji, dobro da sam ih video na vreme. Evo ga, taj mutant, da, kao što sam vam rekao, mutanti su ovde, mutant skibidi toileti su na ovom mestu. Speaker mene, pazi da te ne vidi, molim te, eto! Ti kad na... Ouuu, ali me je jumpscare-ovao. Eto ti speaker mene, ti si kriv za ovo, speaker mene. Ti si kriv zato što nas je ovaj mutant video. Dobro, pa je mrtav. Dobro, je mrtav je. Okej. Polako više ti speaker mene, pazi jer vidiš da ovaj... ima super sluh, mogu da nas čuje lagano. Pazi! Sljedeći put. Okej. Jel je to bio samo taj jedan mutant ili više? Nisam čuo od onih titane, da li su rekli jedan mutant? Ili više mutanta? Jedino da istražimo još, tamo ima neki dim, ne znam da li je to... O, vatra! Čekaj bre, ovo nije mutant, ovo je titan! Ljudi, ovo je titan! Čekaj, šta? Titan skibidi toilet? Okej, nisam očekivao ovo. Nisu rekli ovo titani, rekli su mutant, a ne ovo! Možda nisu ni znali za ovo! Čekaj, šta ćemo sad da radimo? Daj tu drugu pušku da vidim, možda će ovo da radi, ova puška, da radi bolje na njega! Idi da uplaši me ovo, ovo, ovaj titan me uplašio, skibidi titan! Beži! Brate mili, ala je jak. Ajde u glavu, džabe, ne, nema šanse. Le, šta? Puštao neku muziku! Dobre, dobro, moram da smanjim ovo jer je toliko glasno da je nemoguće. Lele, koliki laseri! Lele, on puca, ima shield, energetski shield, baš kao i... kameramen titan, o ne, moramo da pazimo. Moramo... Oooo! Brate... koki šut imaš, bolje da igraš... ovaj futbal nego da si skibidi toilet. Okej, dođe vamo, izgleda je ovo neki novi... brate, izgleda je ovo neki novi upgrade za... za ove skibidi toilet. Ako je ovo novi upgrade, ako će ovako da izgledaju ovi skibidi toileti, mi smo nadrljali, ej. Ovo izgleda kao Transformers, ima i točkove na nogama koliko sam video. Okej, gde ćemo, vatra je ovde, ooo... Deo, uništio nam je automobil i to, automobile. Okej,
Lele, beži, jel to beži? Ne bre, juri mog prijatelja. Vrate, nema šanse da ga pobedimo. Nema šanse, bolje da mi bežimo. Lele, što je skočio ovaj kameramen? Bežite, ej! Okej, jel nas juri? Vidim ga tamo, još uvek je tamo. Ali dobro, daleko smo mu otišli, ne može više da nas prati. Barem se ja nadam da ne može više da nas prati. Okej, prijatelji, moramo mi da se vratimo do naše baze. Ali ne znamo kako kad su nam automobili uništeni. Možda ovdje ima neka baza za koju mi ne znamo. Samo da nije Skibidi Toilet baza. Jer ako naiđemo na Skibidi Toilet bazu, tad smo definitivno ljudi mrtvi. Okej, da se sakrijemo. Šta ti kažeš? Ovdje ima neki ulaz. Ali piše danger, opasnost. E, ovdje ima neko vozilo. Odlično, možemo da ga upotrebimo. Ali kako je ovo... Nije laboratorija, nego baza. Čekaj, jel ima ovdje nešto zanimljivo? Ovdje je hrana, kompjuter i da li ima neko skriveno oružje? Ako ništa, imamo auto, tako da to će... Opa, ovo su neki nacrti. Jel su to neki nacrti koji nam trebaju? Ej, kameramene, ti se razumiješ u to. Ja ne baš. Dobro, znači nije ništa. Okej, imamo barem vozilo sa kojim možemo da pobegnemo, samo da ne dođe onaj Titan. Samo da ne dođe Titan. Okej, ovdje su neka vrata, idemo gore. Oooo! Kamera! Gdje si bre kamera mene? Je li ovo naša baza? Je li ovo baza... Napuštena baza kamera mena? Jeste! Napao nas je onaj Titan. Znači vas je napao ovaj Titan. Pa kako za to nisu čuli ovi naši Titani? Presekli su sve komunikacije. Oni su čuli samo za te mutante, a ne za ovog Titan Skibidi Toileta. Mega Titan Skibidi Toileta, tako ga zoveš, okej. Tako se zove tačnije, okej. Šta ti predlažeš? Šta da uradimo sad protiv njega? Aha. To je efektivno, ali nisi mogao sam. Dobro, onda mi daj metkove. Gledajte kako dobro izgleda ovo. Crvene lasere pucam. E pa hvala ti kamera mene, stvarno... Ovo će da vam pomogne, nas trojica ćemo, ti se odmori, dosta si odradio za danas. Ti se odmori, nas trojica idemo da uništimo tog Titana, da pokušamo barem da ga uništimo. Ništa, hvala puno ovom kameramenu, ima da uništimo tog Titana, samo da ga pronađemo. Ili on nas da pronađe, o da, on je nas pronašao. Okej, vreme je, ljudi, za borbu. Odmah nas je napao. Dobro, valjda ova puška efektivna na njega. Pošto ovo nisu obični metkovi, nego neki laserski metkovi. Tako da nadam se da će da radi dobro. Jao, reload. Aj, reloaduj. Polako, moramo da budemo pažljivi. Okej, pucam ga. O, brate, mili, imaš štitove. I to energetske štitove. Okej, verovatno će ovi laseri da prođu kroz te energetske štitove. Barem se ja nadam, okej, dobro, otišao je tamo. Ali se odmah i vratio. Beži malo dalje, moramo da ga odvučemo sa ove baze. Lele, što je jeziv. Otvori vrata, molim te. Okej, ne može ovdje da uđe. Uđite brzo. Dobro je, ispred je. Zatvori vrata! Dobro je, kako je sad ovo mesto? Šta mi imamo ovdje? Da li ima nešto zanimljivo uopšte? Ne znam, ovdje su izgleda bili neki kamerameni. Šta? Šta svetli bre ovo? Gle ovo! Ko je đavo ovo? Zašto ovako svetli ovo, ovaj mač? Jel ovo mač? Ovo je neki energetski mač? Molim? Jel mogu da ga uzem? Evo, uzeo sam ga. Ej, gle ovo! Gle ovaj mač, ljudi! Gle ovo što je jako! Nekako se osjećam baš jako sada. Kad ga držim u ruci. Okej. O, izvini prijatelju, nisam hteo. Daj da vidimo ovaj mač, da li je uopšte efektivan protiv ovog Titana. Opa, dođi ovamo. Dođi na mač da ti seckam. Transformers, Titane, Skibidi Toiletu. Ajde, dođi ovamo. Dobro ga seckam ja, mislim. Nekako, prima damage. Prima damage od ovog energetskog mača. Pa džabe tebi energetski štit kad ja imam energetski mač. Dođi ovamo. Dođi da ti seckam. Dođi, noge ću da ti seckam. Opa, nešto drhti. To. Udaraj ga samo. To, drhti. Nešto mu nije dobro, izgleda varnici izlazi iz njega. To. Struja neka iz njega izlazi. Vidim u struju, to, gotov je. Gotov je, ljudi. Gotov je, bre. To je to, ljudi.
Gotov je, ovaj mač je neverovatan. Koliko je jako ovo. Ej, nemoj da me pucaš. Brate, baš smo ga uništili. Svaka vam čast, prijatelji, nemojte međusobno. Ništa, ljudi, ovdje ću i da završim video. Nadam se da ste uživali, ako jeste, ostavite like, subscribe. Tamo ima nešto, čekaj. Tamo su skibidi toaleti, brate, da. Skibidi toaleti. Ništa, vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav vam, idemo sada očistimo te skibidi toalete.